Ali kao što vidite po naslovu, danas ćemo... Gledajte. Ne snimam tašu. Da mi se jedi to. O, jau! Jede, opet! A ti je zeleni unutra. Cica! Da! Nisam cica! Po stoti put! Angelina, pogledaj, kaj mi? Beš tamo, bre. Evo ti brown. Ajde, mislim. Ubi se uskori. Brown! Ma ne mogu, vrti mi su glavi! Gledajte se šta ima. Ima ove prskalice. To nam Željko kupi. Ima balone, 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 pa balone. Pa šta, vrte? Ima 12 litra svaka. 12 litra svaka, on je lud. E da, Kiđo, kupio ti Željko petarde. Evo kruške. Ja nema, hvajte mi. Kako je zapravo? Ljudi, kao što vidite, ja ne mogu više da vam balone i to bi bilo to da ovako vidim nešto malo sam snimila. Ćao!